Hasbula se pojavljuje kako prilaz hotela, imaš prilaz za istovar putnika i kofera, on se pojavljuje u nekom autu, stoji, to je bio kabrio, ostoji u njemu, drži se za pojas i za vrata, ja nisam mogao da verujem, ja ustajem i kontam u kome se radi, ali veruj mi, ta masa ljudi koja je otišla, pazi, ti si imao same legende, znači imao si šampione tad u hotelu i sve. I oni ustaju zbog debila, a ne ustaju zbog takvih legenda. Vidi. Jebem ti, vidi. UFC, MMA, ali... je li istina da je on ima onu bolest neku, jel tako? I onda ne može da živi, ne znam, 20 godina može živi, to je to, jel to isto? Ja sam čuo da ti kao... Ne, stvarno... Što se smeš, majke ti ga... Pa samo...